Pa ništa, samo kratko, zavim da smo postoji poziciju vamo, da smo se kupili otprilike kao što smo bili i prošlog leta. Želim svim uspešnu sezonu, da vas obiđu pobjede, što bolje igramo. Sad svi znamo da imamo težu sigurno sezonu nego što su do sada bile. Liga je zahtjevnija, ali ja svi smo sigurno u sve vas. Naravno, ne bi se drugačije ne dogovarili da nije tako. Opet da vam poželim sreću, da vas obiđu pobjede, da imate dobru sezonu svi i da na kraju ostvarimo cilj zacrtani svi zajedno.